Vidite ga ljudi, kako je sladak. Kidaš mi ribu. O, kida mi debra. Kako je nekako ono, baš ono... Oni pripremaju gang, ali za gang mora se cimaš. Za gang mora se cimaš. Jedna od najboljih balkanskih youtuberskih pjesama. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Ćao ljudi, dobro... A hoću ja da krenem video. Član, sajte, kreni, izvijem. Ćao ljudi, dobro da što još ne... U naš novi video! Danas snimamo reakcije na reakcije zato što ljudi, znate koliko ukucaš Kimi x Magic. Svako, znači na svako koje bi radili samo 10 sekundi, to bi već bilo video od 10 minuta i više. Alo, šta 50 ima 100, alo? I nema šanse da stignemo na sve, možda ako budemo radili drugi deo. Prozivali su malo Magija, bro, sad ćemo da im vratimo, ništa ne brini. I znaš koliko si iznervirao kad je vidio. Samo onaj crni neki, crni. Što je rekao nešto za naš onaj Afrikanac. Da, rekao da ste crn, da si crn? Ne, rekao je loše za nas. Magic Black Lives Matter. Da idemo na reakciju odmah jer ovaj video će predugo trajati. Logično mi je da radimo reakcije svakako po pregledima, po većim pregledima, zato što nema šanse stigne sve. Pomenut ćemo u stvari neke manje youtubere čisto da izbalansiramo. Koga ćeš? Ajde ti reci koga ćeš, evo ti, ajde. Da ne bude da biramo, ajde. Čudu. U posljednje vrijeme postao mnogo dragi i ova pjesma je stvarno nešto što bi... Rekao Kimi mi postao drag, a nije rekao Magic mi postao drag. Voleo da bude prvu treningu, trenutno je druga, link će biti u opisu. Trenutno je druga, trenutno je treća zbog Devita i Teodore, ali razlikuje se mnogo, puca sa pregledima naša pjesma, znači idite sad, idite replay, opet like, znači ima blizu 200.000, idemo na 200.000 lajkova na pjesmu. Original link, ova pjesma je sa Magicom, e sad, ko ne zna Magica, ukratko ću... Ko ne zna Magica? Ko ne zna bre Magija, Magija! Šta pričaš čoda? To znači svi znaju. Što mu raste zub ovaj i deči ovdje. Rasta mu mi ljusler. Tako... Ljudi mi se smijaju kad kažu, kad sam rekao u klipu, ona me popoznala, on kaže, trebaš da kažeš, ona me prepozna. Pa brate, što nisi rekao? Šta, pa jel znaš da kažeš sad prepoznala? Ona me prepoznala. Vidite kako, kako sam ja s njim učio skoro svaku reč. Ovo koji kadrovi tebra, glej ovo, glej, baraću na krovu. Na krovu sveti. Da, zato što je to Magic i inače Magic ne znam da znate, zna i nemački. Reci nešto na nemačku, daj nešto na nemačku, majdi. Pa skit. Šta to znači? Šta imam? Da ne zaboravim, majice, ovo je posljednjih par videa da vidjete u ovoj majici, nove majice iz spota, uskoro stižu, ono su bili samo uzorci, znači nove, znaš te koliko pucaju, i nemoj posle da se žalite ko nije kupio kimisgang.com, zato što baš brzo idu, i kad budu nestale, ono, brzo, onda se čeka nova tura, kogod je naručio ovih dana, ono, budite strpljivi, gužo je. O, kida mi te, bra, ubija mali, ubija. Što je najče ovo zvuči do jaja, bra. Ajde, dosta, idemo da imamo dalje. Inače, ova riba malo pre bila Kimijeva bivša i nju je ubacio, kao ide kroz tu prič. Pa, cvano? Ti nisi znao? O, to je moja devojka bila nekad. Pa smo se posvađali, znaš. I sad se opet zajedno. Sad smo opet drugari. I nemojte više da se svađate. Što li ti se sviđa? Pa za tebe, ono... A za tebe? Ne. Najveći deo. Znači ovako ćemo da muvamo ribe od sad. Kao onako... Devojka, tako mi zvuči. Kao starija riba ili klinac, jednostavno. Neću da sad da bude da ga ja... Izvuču šta ti rekao? Da imaš glas kao žensko. Dobro je, Čoda. Dobro je. Neki glas onako baš je slatko. Do jaja za slušanje. Već daj slatkav glas. Šta pričam? Ali zato što si devojčica, on voli devojčice. Pa dobro. Dobra, R8, Audi i Fitch. Da. Ali... Opa, ali snimio sišu. Šta sam snimio? Ono s njegovim majcom. Šta si snimio? Znaš šta znači sis? Bora, kao Audi odletio, a on u Fitch i sad čekao ribu. Gospodski, brate. Ovo je baš dobra porica bila. Znači, Fića, jednom sam imao date u Fići, znate koliko lepo bilo. Bi verovali, ono, do jutra. A ja vam znao ovaj Audi. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. A Magic je brat moj, i svuda ide sa mnom. I do Kimi baca rime, dobro. Nesmejani konstantno, gradimo pričicu dan noć. Ajmo dalje. Osmu dan, duvaću u vanku. Ček, mora. I nogu sam, da?
Brat je pojao par slova. Ajde, idemo sljedećeg na Nunija. Doda nas iskomentarisao, isproziva nas, brat. Oh, Nunija, 22 u trendingu, ima bukvalno 3-4 reakcije su u trendingu. Kakav si ti gigant, Kimi, ba, brate moj. Hvala ti, brate moj. Nuni, Vanimi, Paša, ta ekipa, znači gledali smo Nuni, Vanimi, Paša. Vanila! Vanila, Paša, Luka, gledali smo, bili na kafi, oni su stvarno mnogo dobri momci, onako, bukvalno nisam to ni mogao znam, jer na YouTube je jedno drugačije užio. Znači, braćo moja, upoznao sam i Kimija i Međija, kako je to kulturno odgojeno dijete. Dijete. Majke moje, Kimi, brate, skidam ti kapu, brate. Hvala, još brate, ovo sad, hoću baš da prešam, pa ću komentar. Nikad neću reći koliko imam nove jaja, ni s Kimi jedne ne pričam o tome. On je oduševljen, to mi se sviđa, vidi imam u face, ono baš je oduševljen, moj brat. Zinu. Mangupe, moj. Mangupe, gledaj ga. Ko nje, njegova, ko njena noga, ali opet bari. A ja u tvojim godinama bola nisam znao šta je. Aj nećemo, ovo ćemo kulturnu reakciju rad. Nisam znao šta je, pip! Međi uskoro na dejtu, Međi na dejtu obećam, znate koliko, znate koliko je to dobra ideja. Nisam je ja dobio, ali nema veze, neko mi predložio. Ta mala, sviđa se Međi, znaš? Koja? Vidjet ćeš, znači neću da ti odam ništa, na slepo ide na dejtu, maj... Kimi! Da, šta god nudi da kaži, Međi se smije. Sve super ocjene. Razlog što... Ova čet kruga što ti ovdje stoji. Nuni je kupio Audi, a meni Audi ono isto omiljen brend. A meni je najlepši A5, ali je A6 baš sličan. Nek ti je sa srećom, brate moj. Nije baš ti se sličan. Šta ti znaš o Audiju, ajde reci. Ti znaš A6. Audi Q7, Audi Q8. Ali ovo je breskvica. Je ovo breskvica. Nije da jeba od vode. Da, liče breskvica i tiđi dosta. Ova cura je liči na breskvicu, brate, gledao sam nije Instagram u razer. Moj, kako se ona ono? Aha, evo ga, zauzeta djevojka iz spota. A ja sam to napravio foricu iz jebanci, ono. Šta je, ja lutke, gledao sam nije Instagram, ne lažem vas. Ako me cura gleda, šta imam pravo da gledam na rane moj. Znači, Nuni mi skinuo bivšu djevojku, šta je ranj? Svi mi skidu, i Međi, i Nuni, i Čoda, i... Voliš Nuniju? Evo je Fikreta njegovog! Evo je Fikreta njegovog! Možda da kažem Fića, ovo je Fika... Fića, lutke, gledaj ovoga! Kekvi Audi, djece mi, nek si nam objasnio, u razinu moj. Ja nima djecu. Poršeji Audi... Nema djecu, nego... On kaže, djece mi! Pa on se tako šali. Voli Međija, stvarno. Brate moji, mi tebe, a ti njega voliš? Da. Kakvi smo mi svi pedere. Šalim se, šalim se. Mislim kao karakterna osobina. Šta je odmah sad prozivaju? Sam ono, evo vidi u gaćama, brate. Čekaj. Sam što se nije digao na pjesmu, ja radim. Bratu se mnogo svidjela pesma. Nego znate šta vam hoću reći, kako je nekako ono, baš ono... Koji do papa? To je teo da kažeš. Pobaca se. Šta je ovo krilo? Šta si uradio za ovog malog majke mi? Mi, svi te vole, bret. Viš koliko te vole svi, bret. Ja njega volim. I ti njega volim. Ti voliš sve. Hvala vam od srca. Next one, Baka Prase, ocenjivanje balkanskih pesma Kimi X Magic. Ajde, ćelo, da vidimo šta je. 43. u trendu i on je u treningu s ovom reakcijom. Sam Nidak, trenutno imaju 372.000 pregleda, peti su u trendingu za 6 sati, tako da... 109.000 lajkova, very good. Mnogo manje ljudi dislajkova nego mene, ali... Tevra, random ime pesme. Ma da, dobro, da, valjda ima smisla zašto se tako zove. A šta? Svima deluje da je random, ali meni baš imalo smisla još odavno, ne znam kako dobro. Rastemo milion sledi. Odavim se na ranju tezu. Istina, evo zove ne. I sad ćeš se javiš i kažeš Kimi te piki rana, mislim da kreći s nami. Spreman? 3, 4, 7. Kimi te piki rana, mislim da kreći s nami. On zna pesmu, on je čuo, mi smo Macan i Senida su trebali izađu u isto vrijeme, znači prošlu subotu u 2, ali ja nisam mogao da snimim spot zbog kiše, a on je već ranije malo snimao spot. Tebra, zavozao se, iskreno moram da vam priznam, zavozao se za 200, a sad Magic, brat moj. Ne, što će Kimi kaže ne, on je brat, čovjek radi reakciju na reakciju, kaže ne, on je brat moj, čuno, mrš bre u p***.
Čiji si ti brat? Reci mu bre, gde si pošao bre, mršu! Hajde. Nećemo da pijemo ko on. Ajoooo. Sad će drama, znači sad će uradit će distrek na tebe, znaš? Mi psujemo u pesmi, znaš? Ja, pa ja psujem, ja kažem na početku, treba vam jebeni medž. Na me popu za laj, traži mi fotku. Šta priča ovaj? Odgovori mi. Mrš! Ocenjujem realno flow ili da kažem, koga boli k***** to je medži, znaš ono, vrate, ma jebe mi se za flow, burad. Gde sam za flow? Čemo ovaj dam? Kao, nisam čuo pesmu, znaš. On je čuo, zašto smo radili isto vreme. I svađali smo se koja je bolja, da li bolja Macan ili Senidah. Njemu se svidjela pesma kad je tek čuo. Meni se sviđa najviše. Istima, refri mi ništa nije špec, jezdo loži, ali osam. Osam. Nak. Znaš što for? Kad ti neko kaže broj osam. Zašto ti to znaš? Glupa ne mala. Sto soma lajkova na insta. Insta. Veća zajednica, ali priča. Sviđa mu se bre, viš da peva cijel nego glumi, znaš mora. Ali mora pre dao pet. Ali slušaj, ali mora za klip da glumi, znaš kao da nešto ne valja i to. Zato što nije zabavno cijel video, samo ide i daj desetke, razumeš? Nothing special, you know. What can I say? Ja sam profesionalac, razumeš? Ti si profesionalac, čuti bre. Znaš ono, mora malo da ozbilje to se. Šta serem, brate, idemo da vozi. Kažem, God play button u ovom spotu je moj. Pa malo je i moj. Uvijek mi ga nije vratio, tako da distrek na kimija, ne vrati golden play button. Alo, znači, one pare što su te pokrali neće biti jedina stvar što si pokraden. Jesi spreman sada, vidiš? What's up? Čekaj. What's up? Giveaway Bakino golden play button, zaprati me svi na Instagramu i pobednika biram. Sprdam se, trebam vratim danas. Trebao sam juče, razumijem, i onda danas. A druga stvar, zanemarit ćemo činjenicu da je cijela pesma autotunovana i nećemo dati nulu. Ljudi, ovo sere, za autotune on sere, ali brate, on koristi autotune u svakoj pesmi. Ti ne znaš šta je autotune? Znam. Šta je? Dobar auto. Da, bravo. Da, sad stavi Kimi auto i tune i to tako. A kad ti staviš u svoju muziku auto tune, ništa ne kažeš. On te nahvalio, ti se svađaš s njim. Stvari. Autotune nije ono nužno loš. Ova pesma je čak, smo razmišljali o verziji sa full autotune-om. Znaš kako vozi? Ko neki oni američki trepe? Nulu RVS. Ono što Kimi's Gang majice verovatno nemaju jeste... Jel moguće? Da, gde imate, vidite svoju veličinsku... Nema. Kimi's Gang. Kimi's Gang etikete. Gde su bile etikete pre godinu dana za ove majice? Čutaću, neću komentarisati ništa više za sad. Oznaku i leteće prase. Naravno, deklaracija je tu da vas obavesti kako treba majicu prati. Takođe, ono što Kimi's Gang majice vratno nemaju je... Samo on lupa, razumeš? A ono što šalim se majice vratno nemaju jeste vodene boje koje su skupljaju. Zašto? Zašto vodene boje postavi deo materijala? Šta to znači? To znači da je boja već deo materijala i ne može onako da vam se pohaba, razumeš? Dok na šalim se majicama to može da vam se desi, razumete? Like! Ono što Kimi's Gang majice vratno nema jeste ovo unut... I još jedna stvar, u Kimi's Gang majici kad budete šetali gradom izgledat ćete cool. Ono što šalim se majica nema. Zašto je to tu? Kimi'sgang.com, nove majice. Nove majice, uskoro stižu, gužva je, pozvat će vas neko na broj telefona, ali lagano, nemoj da... Braća se oduševila. Kod to više ako svi vibuju. Svi su iz fazona. Znači kogo ja sluša pesmu svi ono. Predugo će da traje video, ali ajmo idemo dalje brzinski. Dajmo, čuti. Jedna od najboljih balkanskih youtuberskih pjesama. Hvala vrat, ujeb, jesi vidio što sevnulo? Jesi vidio kako sevnulo? Sevnulo je, ljudi usrali smo svi imeđi. Ja se plašim od toga. Jedna od najboljih balkanskih youtuberskih pesama.
Hvala, brate moj, hvala od srca. Nije bilo ni jedno žensko, pa kao da ne bude rodna ravnopravnost. To je reakcija na Kimijevu i Medijevu novu pesmu. A? Lepa je. Ajde da je zovemo da kažemo. Šta da je kažemo? Kimi te pikira, mislim da kreće s nama. Od sad tako mu vam. Kimija je moj pesmu, kod Kimija spavna kešu. Ajde, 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 ajde. Vidite ga ljudi, kako je sladak. Skidaš mi ribu. A viš da se ti njoj sviđaš, a ne ja! A šta je smešno? Šta je smešno? Posvađat ćemo se oko ribe, ja i meč. Legenda. Pa brate, ja sa mojom fičkom, najveći šmeker, BTF, sve, znaš. Vidje, vidje kako se slatko smeje. Hvala Dea, idemo još da vidimo još šarke. Jesmo rekli nje? Da. Nismo, ja, obrisalo se to. Sam ne soma lajkova. Bravo, bravo, bravo. Kad je pre on uradio, on je odmah. Znači, e, ljudi, stvarno, lajkove ste pokidali odmah kad izašla pesma. Meni je to bilo nerealno. Bukom pisalo je možda 30 minuta, a ono 50.000 lajkova. Nešto bolesno bi mi ti je. Nikad neću reći koliko ima klove jaja. Ne može to svako, to samo Medji može taj glas. Sada dohodam Ovo je ona Kimijeva bivša devojka. Kimi ubacio bivšu devojku. Pregled, samo da se štancu pregled. Pa samo Kimi radi nešto na YouTube-u za pregled. Svi ostali sve, znaš, i sve, ono. Kimi je napravio foricu kad je već bila u 15 drugih spotova. Zašto ne bude kod Kimija u spotu, razumeš? Dobro, to je bio Šarki, ljudi. Znači moramo seckamo reakcije, ne možemo da odreagujemo na sve. Možda ćemo praviti još jedan video. I ima neki koji su isprozivali Medjija dosta, on se iznervirao, to mi on rekao. Kako se zovu ti YouTube kanal? Ne, on će to da... Ljudi, to bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da ste uživali malo duži. Ako jeste, lupite jedan subscribe. Da, lupite subscribe, idemo jako ovih dana, dobijemo subscribe, logično, zbog pesme. 600 subscribera. 600.000, bre. Kimi's Gang! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time.